Prva tačka dnevnog reda 23. sednice je bila imenovanje Marka Grujića na mesto odbornika, zatim lokalni ekonomski razvoj grada Požareca za 2018-2020. godinu. Kada je bilo reči o određivanju komisije za planove, postavljalo se pitanje zašto članovi komisije nisu iz Požareca, a odgovor koji se mogao čuti jeste da 1/3 imenuje ministarstvo i da sva ta lica moraju da budu licencirane arhitekte i inženjeri. Takođe je bilo reči o davanju saglasnosti na poslovanje 5 ustanova čiji je osnivač grad Požarevac, kao i tada na lični zahtev razrešen direktor Doma zdravlja Dragan Rakić, na čije mesto je postavljena doktorka Snežana Stojković. 23. sednica Skupštine grada Požarevca, 4 tačke dnevnog reda. Izdvojio bih, pošto nema mnogo tačaka na današnjoj sednici, svaku bih posvetio malo pažnje. Prva je imenovanje, odnosno novi odbornik koji je u vladajućoj većini, Marko Grujić, koji je ovom prilikom učestitam. Želim da svoju dužnost odbornika obavlja na moralni, ispravni i pošten način, kao što se nadam da svi mi ovde u Skupštini to i radimo. Zatim druga tačka je bila lokalni ekonomski razvoj grada Požarevca od 2018. do 2020. sa 2019. godinom i tu nismo imali, kao što ste videli, neku raspravu povodom te tačke. I treća tačka je program i poslovanja, davanje saglasnosti na program poslovanja 5 ustanova i njihove finansijske pozicije. Takođe sa ustanovama grada Požarevca, kao što svi znamo, one jako dobro rade i ovde nismo imali prilike uopšte da vidimo ni raspravu. Rasprava je bila u posljednjoj tački dnevnog reda, gde su bili izbori postavljenja kod komisije za planove, ali stvarno mislim da je gradonačelnik jako dobro objasnio članove i odakle su članovi, zašto svi baš nisu iz Požarevca. Prvo imamo zakonsku normu da trećina te komisije bude, odnosno delegira ih ministarstvo, i oni su iz Beograda ili iz nekog drugog grada, a jako bitno da tu svi budu profesionalci svoje struci, odnosno licencirani ili arhitekti ili inženjeri. I ono što bih izdvojio, gde takođe nije bilo rasprave, to je razrešenje direktora Doma zdravlja na njegov lični zahtev i imenovanje doktorke Snežane Stojković, koju ovom prilikom čestitam i želim da rad Doma zdravlja u Požarevcu još više napredi i bude još bolja medicinska zaštita naših građana.